priča o Vršačkim vinogradima. Kako su pokušali da prodaju Vršačke vinograde? U februaru mesecu 2013. godine urađena je procena vrednosti imovine Vršačkih vinograda. Među imovinom su bile i zalihe vina, koje su bile u to vreme vredne 5 miliona evra, i ukupna imovina Vršačkih vinograda je procenjena na 17 miliona. Rukovodstvo u to vreme i neki sindikati su hteli prvo da se prodaju zalihe vina, da se uzme tih 5 miliona evra, pa onda da se radi privatizacija. To je odbilo Ministarstvo privrede i nisu prihvatili taj predlog i rukovodstva i sindikata. I onda pre nego što je zakazana licitacija, tada ministar privrede Mlađan Dinkić je predložio vladi, a vlada usvojila da kad bude licitacija, i ako niko ne digne ruku na procenjenu vrednost, koja je početna cena u prvoj licitaciji, odmah cena bude spuštena na 50%, pa ako niko ne digne ruku na 50%, odmah bude spuštena na 30%. I tako se ovde pojavi jedan Kinez, u septembru je bila licitacija, koji niti govori srpski, niti ima ikakve veze sa vinogradarstvom, odnosno sa pravljenjem vina, pojavi se jedini na toj licitaciji, odćuti prvu, odćuti drugu i trebao je da kupi Vršačke vinograde za 5 miliona evra. Ajde vidimo šta je trebao da dobije. Znači, plati 5 miliona evra, dobije zalihe vina vredna 5 miliona evra i dobije opremu, objekte i zemljište, 1600 hektara zemljišta za dž. Ovo nije sve. Znači, pošto je trebao da kupi imovinu Vršačkih vinograda, a ne Vršačke vinograde kao pravno lice, onda su svi zaposleni u vinogradima trebali da dobiju otkaz. Pa je država Srbija, odnosno svi mi poreski obveznici, su trebali da im plate otpremnine, a onda da ih Kinez zaposli u svojoj novoj kompaniji i da dobije subvenciju od 6.000 evra po radnom mestu. Ako mislite da je ovo sve, ni ovo nije sve. Kad su procenjivali Vršačke vinograde, bio je februar mesec 2013. godine, nije bilo grožđa na čokotima. Do septembra meseca poraslo grožđe, rod grožđa vredan 5 miliona evra. Ovo vam je privatizacija Vršačkih vinograda. Ovo sam zaustavio kao ministar privrede, raskinuo sve te ugovore i vratio stvar na početak. Nakon moje ostavke u januaru mesecu, vlada nije ništa uradila da uvede red u Vršačke vinograde, tako da je sad pušten da ode u stečaj, ne bi li sad neko preko stečajnog postupka mogao jeftino da kupi vinograde. Ovo vam je primer pljačkaških privatizacija u Srbiji. Mi nemamo 24, imamo 1024 pljačkaške privatizacije. Nažalost, ovaj proces se i dalje nastavlja.